takođe reality par koji je nedavno izašao iz realitija, Mirno i Ša. Mnogi su pričali da će opstati, zapravo da neće opstati, evo oni su opstali, već su otprilike, čini mi se, 2 godine zajedno, malo manje. Ali negde, rećemo, opstali su, žive zajedno. Kako to komentariš? Mnogi su bili u braku pa su se razišli. Mislim, to nije merilo sreće, da se razumemo. Ali je Ša je rođen na znaku ovna i zaista ta njegova energija mladalačka, on će to uvek imati, bukvalno će se ponašati uvek kao jedan dečak iz kraja. Moram da kažem da ta priča neko vreme može još da traje i generalno ima svoj rok trajanja. Njih dvoje imaju karmičko-sudbinski spoj. Ajmo da vidimo kad počne da deluje njihova karma koja je negde od juna meseca 2025. pa negde do maja 2026. Daj Bože da to pregure. Da li može da dođe do neke svadbe? Pa vidi, od Šas može čovek svašta da očekuje. Znači, to je čovek koji se oženi za noć i razvede za noć. Tako da ne bi ja tu previše davala značaja.